Zašto je pre 23 godine likvidiran general pukovnik Radovan Stojičić Badža? Poluistine, nagađanja, spinovanje. Svašta se pričalo. Šverc cigareta, ubistvo voja Amerikanca ili nečija želja da se destabilizuju država i vlast. Rekao mi, slušaj, ja ovde plivam u bazenu sa piranama. Odgovore tražimo u srcu zločina. Jer tako veliki tok koji okreće stotine miliona. Pa ti ljudi su se pitali, a što se ja ne bih obogatio? Sve što krene da izlazi iz oblasti pretpostavki i počne da liči na činjenicu, neko uzme i utiša. Utorak u 22. Prvi program RTS-a.